Nacrtala sam pača lubenice. Spremite mi, molim vas. Nema problema. Dakle, počinjem. Uzimam lubenicu i snagom odvajam koru kija. O da. To mi treba. A sad ću iseći lubenicu. O, kako je slatka i sočna. Zatim ide naranđa, ananas i drugo voće. Sve treba lepo iseći. Ja ću imati voćni miks. Kakav miris. I zmajevo voće ću iseći. Da, tako je. Zatim banana. I na kraju kiwi. To je to, sve sam isekao. A sad mi treba sladoled. Obožavam Baskin Robbins. To je najlepši sladoled na svetu. Oho, šta je izmislio? Dobro, sad ću krasti sladoled. Opa! Da, evo ga. Super! Šta još ima? Što? Gde mi je sladoled? Ja si ga ukrala. Naučit ću te pameti. Smirite se. To je moj sladoled, vrati mi. Dobro. Sad ću rasporediti svo voće. Odlično. I gore ću staviti sladoled. O da, izgleda prelepo. I pokriću sve drugom polovinom lubenice. Eto, napravio sam voćni sendvič. Nije loše. Dobro, a ja ću uz pomoć blendera samljeti lubenicu. Kako je moćan. Nisam očekivala. Bako, šta to radiš? Kako vibrira. Gotovo. Sve u redu, draga, ne brini. A sad mi treba želatin. Sipat ću ga unutra i dobro sve izmešati. O da, tako je. A sad ću to sipati u pleh. A zatim, malo zalediti to. Kako hladno. Odlično. Sprej za hlađenje mi uvek pomaže. Gotovo, sve se smrzlo. I seći ću to na tanke trake. Tako je. Pogledajte, napravila sam slatke špagete. Zar to nije preslatko? Servirat ću to u koru od lubenice. A lepota, a igle za pletenje će biti umjesto kineskih štapića. Divno, a baka je završila. Može se probati. Obožavam sladoled. Jesi napravila nešto? Ups, zaboravila sam. Dobro, krećem. Dakle, prvo treba iseći lubenicu. Zatim izvaditi jedno pače i pojesti ga. Preslatko. Dobro, zapravo imam ideju. Napravit ću kugle od lubenice i kugle od sladoleda. Mislim da će to biti odlična kombinacija. O da, svaka mi čast. I sama bih to rado probala. A tu je njuška za ukras. Zar to nije preslatko? A prijatno, draga. Wow! Od čega da počnem? Probat ću ovu slatku facu. Wow! Sladoled! Obožavam ga! A kakva je lubenica? Preslatko! Sviđa mi se to. Idemo dalje. Kakve zanimljive nudle. Sad ću ih probati. Baš me zanima. Wow! To je baš ukusno. Da, super. A kakvo je to voće?
Sviđa mi se. Kakva sočna lubenica. O, da. I punjenje je divno. Predobro. Dakle, odlučila sam. Pobedio je Zak 100%. O, da, ja sam pobednik, to. Sad ću završiti crtež. Eto, želim jaja. To nije teško. Možete početi. O, ideja je super. Počet ću da kuvam. Dakle, trebaju mi jaja. Otvorit ću pakovanje. Nešto neće, hajde. O, sve se polupalo. Od čega da spremam? Tačno. Koristit ću omiljene slatkiše Sofiji. Ona obožava marshmallow, a on baš liči na belance. Posebno ako ga malo rastopim. Gotovo. A sada treba napraviti žumance. To će biti žuta žvaka Huba Buba. Savršeno. A umjesto soli ću koristiti pucketave bombone. Odlično. A jao, Deni, jaja se ne spremaju tako. Sad ću vam pokazati kako se spremaju. Razbit ću jajučiniju i odvojiti belance od žumanceta uz pomoć ovog praseta. Kad su žumance u odvojenoj činiji, sipat ću belanca u druge dve činije. U jednu činiju ću staviti crvenu boju, a u drugu zelenu. A sada mešam sve to. Zatim ću umutiti žumanca. Da, super. Sada sipam žumance na tiganj. I čekam da se isprši. Odlično. Uvrnut ću pola. A na drugi deo ću sipati zeleno belance. Zatim sipam crveno i uvrćem sve to. Ostalo iseći sve na male komade. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću zelenilom i paradajzom. O da, Sofi će biti oduševljena. O, stani, baka je ponovo zaspala. Bako, probudite se. Bako! Jao, šta? Gde? Ne spavam. Da, sečem papriku. A sada stavljam sve to na tiganj. A u svaku papriku sam stavila jedno jaje. Odlično. Hvatam. Da, tako je. Sofi, probaj brže i izaberi pobednika. O, tako sam gladna. Šta je to, paprika? Ne volim povrće. Okej, probat ću. Odvratno. Dobro, sad ću probati ovu šarenu rolnu. Izgleda super. A kakav je ukus? Opa, to je stvarno dobro. Wow, a ovo je slatko jaje. Neverovatno. O, tu su i pucketave bombone. Cool. A od čega je žumance? Moram probati. Pa to je moja omiljena žvaka. Da. Oduševljena sam. Cool. A dakle, dajem pobedu slatkom jelu. Što? Ne mogu da verujem. Jeste čuli? Pobedio sam. Hoću tortu. A možete početi da spremate? Hajde. Naravno, već imam ideju. Uzet ću gotovu tortu. Ma šalim se. Treba mi samo poklopac od gotove torte. A sada uzimam rozenati. Kod mene ukus jagoda. Sipam u kalup. Tako je. A sad ću rasporediti sve po celom poklopcu. Da, treba mi tanki sloj. Ostalo je sačekati dok se sve stvrdne. Odlično. A sada dodajem fil. A zatim stavljam jagode. A preko koru. I ponavljam to nekoliko puta. Odlično. A sada okrećem.
Bako? O ne, je li spava? Hej, ustaj! O, šta je bilo, Chloe? O, tvoja torta je divna. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Napravila sam kikice od marcipana. A sad ću napuniti okrugli kalupi čokoladom. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A zatim dodajem fil. I pravim čokoladne kuglice. O, kako slatko. Moram ukrasiti trakama od marcipana. I ubacujem male jestive igle za pletenje. Ja ću napraviti remek delo za Lindsay. Sigurno nećete uspjeti bolje od mene. Baka najbolje kuva. Moram simulirati. Što? Baki je postalo loše. Treba joj medicinska pomoć. Imao sam negde lekove. Vaskrsle. Zombi. Odlično. A sad ću malo pokvariti šefovu tortu. Ubacit ću prst unutra. Bako, šta ste uradili? Ukusno. Ja moram je popraviti. Stavit ću preko kalup i napuniti ga nutelom. A zatim dodajem Skittles bombone. O da, kako lepo. Ostalo samo dići kalup. Wow, odlično, sve ide kako treba. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Wow, kako lepe torte, obožavam ih. Hoću da počnemo od ove. Kao da je pletena. Ali to je prava torta i mnogo je ukusna. Ok, vreme je za sljedeću tortu. Wow, koliko Skittlesa. Obožavam ga. Čokoladne kore su divne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ova torta je sa nutelom. Kako super. Wow, i ukus je predobar. Oduševljena sam. Ova roza torta je pobedila. Čestitam. Da, znala sam da će moja torta biti najbolja. Ćao, Ben. Jesi gladan? Da, tako sam gladan da bih mogao pojesti celog bika. Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. O, da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. O, da, pogledajte kako se zabavno spuštaju u flašu. To je to, flaša je puna. Tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Kako je? Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog žele mede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakinog pčelinjaka. Tako je.
I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Ej, zašto ga ne mogu baciti? O ne, moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? O ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svo žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool! Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho! Joj! Kako kiselo! Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool! Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala. Ćao svima! Hoćemo da se takmičimo? Zdravo, ja sam spremna, valjda. Još nismo ni počeli, a ja već imam ideju. Tako će biti zanimljivije. Ćao! Ko je to? Konj. Bolje da stojim pored bake. Ćao! Gledajte ovdje. Prvi zadatak je da spremite žele. Pa to je lako. Trebaju mi želatin i šećer. Sipat ću to sve u vodu. A sada treba sve dobro promešati. Bolje da uzmem veću kašiku. Da ne pokvasim ruke. Spremit ću najbolji žele. A sada trebaju vitamini. Puno vitamina. Ove 2 korpe će biti taman. A sad ću pažljivo iseći voće. Divno. Sada isečeno voće stavljam u tanjir. A preko ću sipati žele. Već postaje gust. Ostalo je malo sačekati i to je to. Žele je spreman. Ostaje samo prevrnuti kalup. I gotovo. Svaka mi čast. Da, ispalo baš dobro, jel da, Betty? Jao, ne plaši me. Ja ću početi od Skittles bombona. Rasporedit ću ove bombone po boji u različite činije. Tako je. Gotovo. A zatim ću ih istopiti. Uradit ću to uz pomoć vatre. U pomoć, bako, jel imaš vatrogasni aparat? Smirite se, sve je pod kontrolom, znam šta radim. Kad se sve istopi, treba sipati to u čašu. Da, odlično vide. Pažljivo ću sipati svaku boju za redom. Super! A sada treba sve ohladiti. Ubrzat ću se malo. Gotovo. Ostalo je izvaditi žele iz flaše. Moram je iseći. Pažljivo, tako je. Sve je ispalo odlično. Pogledajte kako zabavna flaša. Nešto nedostaje. Izgleda da sam zaboravila da pripremim vodu. Nema veze. Uzet ću mleko umjesto vode. Hvala, Mabel. Uzet ću flašu svežeg mleka. Sipat ću ga u tanjir. A zatim dodati kakao. Promešat ću sve mutilicom i to je to. Svaka mi čast.
Ukus je super. Sipat ću ga u specijalni kalup. Pažljivo da se ništa ne prospe. A sad ću ohladiti to. Bože, Mabel, opet si me uplašila. Skloni se. Dakle, gde sam stala? Tačno. Žele je već spreman. Izvadit ću ga iz kalupa. Pogledajte kako se smešno trese. Dobro, stavit ću ga na tanjir. To je to. Wow, ne mogu da verujem. To je baš lepo. O, ova flaša je kao prava. Pitam se kakav će biti ukus. To je mnogo ukusno. Idemo dalje. O, čokoladni žele. Neverovatno. Sad ću probati. Nije loše, ali moglo je biti bolje. A sad ću probati posljednji žele. O, koliko voća je unutra. Izgleda jako privlačno. Sviđa mi se. Svaka čast. To je najbolji žele. Čestitam. Tako je. Jeste shvatili ko je ovdje najbolji kuvar? A sada solo na gitari. Slušajte i uživajte. To je pobednička pesma. Da, super. Da, tako je.